Čujemo se, Boro, dobro jutro tebi i svim našim gledalcima. Ova skara će dobro doći sada kad krene vreme izleta i pre svega prvomajski uranak. Ja ovog jutra razgovaram sa jednim od poslednjih kovača u Pirotu. Majstore, dobro jutro, srećan rad. Pošto ova skara? Skara vam je 500 dinara samo da imate šta da pečete na njoj. Biće, nadamo se. Kako ide posao ovih dana? Pa da vam kažem, sad je proleće, vreme je poljoprivrednih radova, tako da ide, evo nekako ide. Uglavnom preko cele zime i preko cele godine je slabo posao, ali sad nemo već kreće. Ali održavate evo ovaj zanat u Pirotu i u porodici Agičević, koliko dugo je tradicija kovačkog zanata? Pa znate kako, ova radnja radi sa tradicijom, otprilike do 100 godina je tradicija radnje. Trudim se da održavam kvalitet. Tu je radio još moj deda, pokojni Ćale. Evo sad sam ja preuzeo zanat. Nadam se da ga obavljam efikasno i profesionalno. Jesu mlađi zainteresovani da uče zanat? Pa nisu. Ja kad odem u penziji, radnja će biti ugašena i tako da. Nema ni šegrta? Nema. Nema. Eto, možda i poziv za nekoga ko je zainteresovan da dođe i uči. Samo izvolite neka. Da. Kako da ne. Bukvalno znači ona izreka, stara gvožđe se kuje dok je vruće. Šta sve proizvodite u ovoj vašoj? Uglavnom radim poljoprivredne alatke. Motike, motičice, krampove, ašove. Vršim i te sitne popravke, znači klepanje, oštrinje. Sekire su sad aktualne. Šta se najviše prodaje? Pa da prodam nekako ne mogu. Više radim uslužne delatnosti i klepanje, oštrinje ovih alata i raonika. Ali dobro, radi se i jedno i drugo, ali tako? Radi se, da, da. Ništa nije lako od ovoga napraviti, ali za šta treba najviše, a za šta najmanje vremena? Najmanje treba kad se prave one mašice za ušporet. To isto radimo, a najviše normalno one sekire, raonike, to je već. Kovački posao je težak posao. Zahteva i rad i umeće, ali evo, održavam nekako. Koliko se razlikuje posao od onog vremena kada ste vi učili ovde u radionici i danas kada vodite ovaj... Ranije nije bilo automatizovano, električno, bilo je sve ručno, oštrenje, onda iz vatre, duvanje, to je bilo sve ručno. Sad je sve na struju, modernizovano, tako da evo ja sam, ranije nije se moglo sam raditi, moralo je još 2-3 šegrata biti, ali evo sad ja sam polako čačkam i radim. Je li ranije bilo i više posla nego danas? Bilo je, kako da ne, bilo je. Dakle, možemo da očekujemo da ukoliko bude neko zainteresovan od mlađih, da će se ova tradicija nastaviti. Pa ja se nadam da će neko da se prijavi ili da dođe. Zašto da ne? Da. Hvala mnogo na ovom razgovoru i nastavite da radite. Molim, hvala i vama. Eto, čuli ste šta kaže jedan od poslednjih kovača u Pirotu, Siniša Agičević. Toliko ovog jutra. A mi ćemo narednih dana govoriti o nekim drugim starim zanatima koji dalje ostaju u Pirotu. Studio.